Jeste dola tvoj smo facu videli. Normalno. Bebice. I šta ja sad treba da kažem na ovo? Pa otkud zna više? E pa ja. Ti što pila tri piva, brate, rekla lažeš, nasmejala si i apsolutno me ne. Pa šta ljudi, nije ti dobro bilo. Ne razumem, a šta znači kad popiješ pivo možda radiš bilo šta? To sam ja rekao juče isto. Ja sam bila odvaljena. Ovde je Terza kaže da je on lud za njom. Ja sam njemu rekao. Da je rekao da se lepo oblači, da je pričao o njoj stalno. Mene ne interesuje. Malo je lagao, nikoga nije pustio. Ne, nije Terza. Znam, ali... Ja vam kažem da nije lagao. Ja znam da nije lagao, zato ti se... Ovde u pitanju nje, ona je meni rekla... Ona ovako došla. Ona je meni rekla... Tako si došla, šta praviš od nas budale ovde, ne razumem jebote. Ja sam se smejala, ništa. Nisi se smejala uopšte. Na šta si se smejala, druži? Znaš, i šta ja sad treba da kažem? Ja kažem sad treba... Mogla je reći, ne zanima me, bre, kakav Gačić, ja imam... To je ono što je normalno, sad meni neko da dođe nešto da priča, ja bih tako rekao. A pritom sam bila izrevoltirana jer sam mislila se to već u tom trenutku... Čekajte, ljudi! U tom trenutku sam se svađala i sa njim i bila sam izrevoltirana. Si normalna ti je dužina? Znači, iz revolta se to radi. Ne, nije iz revolta i nije nikakvo opravdanje. Znači, ipak je nešto. Reakcija je možda ružna, ali apsolutno stojim iza svega što sam rekla. Ti ćeš, dok voliš, nema da nećeš biti s drugim. Ja stojim iza svega što sam rekla, nije normalna reakcija, ružno je što sam rekla, lažeš. Ali eto, rekla sam lažeš, iskreno se ni ne sjećam da sam rekla. Da sam rekla lažeš, tek sam sad čula se. A njemu sam rekla da sam čutala i on zna da sam čutala, da ništa nisam progovorila i da on to meni rekao. Ti si se stvara spilavila od sreće, vidi ti se na faci da ti je drago, ljudi. Pa ti meni sad kažeš, nemojte raspraviti ovde budalama. Dobro, nek bude, eto, raspilavila. Ja smatram da nisam. Vi stvarno mislite da je narod tu? Ajde, ja sam lud skrenuo s vama. Milane, ja sam rekla da me to apsolutno ne interesuje, to što sam tako rekao. Drugo što ti kažeš, evo videli smo sada. Šta ja sam treba da kažem? To ja kako sam odreagovala ovde. Ovde kako sam odreagovala je bila situacija kad sam bila na tri piva. Znači litar i po piva sam popila. Tako da, to je to. Molim 33 pivo. Molim drvo samo utorak da me javi. Ja ću da se ispričam sa drvetom, da mi da belo vino jedno, pa da vidiš kako ću ja da se ponašam. Kako ćeš ti da se? Tako. Imao je od te akcije. A šta znači ovo dekapiraš? Šta znači? Biće s drugom. Pa ćeš da budeš drugom, šta? Ne, ja ću da se ponašam tako kao i ti. Neće, pa nijem Terza. Biću odvaljen pa ću da odreagujem. Još da ti dovedemo Zonjišku. Šta? Eto, drvo, dajmo. Teodora, imaš tako dobrog dečka posvećenog. Možda ja nešto saznam od njega. Očigledno ti to ne odgovaraju. Ne odgovaraju. Ja sam skonto sve što se ovdje... Ajde, čuvaj, Tez. Ma daj, bre, stani se, slagi. Ajde, pričajte, ljudi, otvoreno malo. Ma malo da pričam, čovjek. Pa nećemo vas pustiti ni u julu dok ne budete pričali istinu. Udužit ćemo opet do septembra. I šta? Ja, Milane, ja tu sam s Nemanjom i Munjom, eto kažeš najbolji. Ajde, čujemo. Treniramo svaki dan, komentariše nju svaki dan. Počeo je da je sanja, to mi je rekao. Kako ti ona reagovala u trenucima dok si ovo? Raspilavilo se, baš je drago bilo. Videlo si po očima osmijeh. I prvo pre toga su oni gledali. Ona je gledala i smejala se. To sam, to je. A nije videla gde je bebica. Bebica je bio u čošku iza, snajper bio i gledao. I ona je meni, ja sam njemu u glavu i on se smeško tu, ja sam otišao da je kažem to. I ona se sad raspilavila, sad ne znam što sad tu negira kad ima tu snimak, mislim, nema šta jebe. Mislim, niko ovde, niko nije ovde lud, nego bebica što je takav, što on preko svega ovog će preći, šta sad neki... Šta je ovde muškarcima, oni očigledno, gledaj samo da njima bude lepo, da oni vole tu osobu i kao top je. Pa treba i ta druga osoba vas da voli. Dobro, realno, kakva je ovo sezona? Ovde Teodora prolazi, ja i Gači sedimo tamo, on kaže ćut, ćut, evo je. Aha, i pa, kašlje da ga čuje. Znaš ono... Ma sve vidimo, pa nemaš ti meni... Ma nije niko glup ovde i lud je. Ja ne znam šta se... Dalje nju je sad bebica tu navike glupo da ga ostavi. Ona bi ga... Ona će ga ostaviti na kapi. Ja dajem glavu, dajem život. Hajde čujemo i Anđelo. Anđelo, ajde molite čujemo tvoj komentar, evo video si. Ovo, pa šta mislim... Ja ne znam kome nije jasno. A jasno i be... Evo, ja šta god da kažem, jasno i bebici, ali bebica... Je to što ja kažem, bito da ja tebe volim. Da, da, pa to je on i rekao, nema veze, meni dok je lepo, ja ću prelaziti preko svega. Na taj način je, tako je nešto rekao. Ma bebici samo dok je ona tu, pored njega. Njemu samo da je ona tu, da su oni zajedno, da se zagrle, da se ljube, vidi i on, vidio je milion situacije, znaš šta da se ponavljamo...
i situaciju i situaciju, malo je već više ono i dosadno. Kako ti ona djeluje sad na ovom snimku? Pa kao što je rekao i Terza. Terza je juče pričao da se ona raspilavila, ona je rekla nije to tako. Jeste, ljudi, jeste. Raspala se. Pritom, stvarno, znaš, evo na primjer, ako ćemo bilo kome sad da zamjer da priča nešto o drugoj osobi ili o bivšem ili o bivšoj ili bilo šta, ona je isto tako. Evo sada je neko rekao bebici, je, slušaj, znaš, Miljana je pričala ovo i ono, i onda je slušao to, ona bi ga našamarala, istukla, razvalila bi ga. On bi rekao, šta me briga, bre, šta? Ne interesuje. On bi rekao, ne interesuje. Ja sam to rekao hiljadu puta, ne zanima me. On bi rekao, ne interesuje. Ali nju zanima, bebi, zanima. E sad, zamisli da je Terza prišao, da je, ej, stani, bebice, pričam. Bebice, da je Terza prišao bebici i rekao mu, slušaj, Miljana mi je pričala o tebi, on bebice bi rekao, ne interesuje. Ne, ne, to ne interesuje me, druže. Tako da, realno je da je ovdje nju interesovalo sve ovo. Pogledaj, skače, kopare, slušak za ljubavno. Pogledaj sada. Pogledaj sada ovo. Sada gukvi! Sad gukvite, gospodo! Sada kažete, gospodo, ajde! Hajmo, hajmo, moraš, hajmo, kažete šta je! Ne, Mio, ne, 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 ne! A sve se super kaže! Zato ste vi! Udi po Mio! Pa udi po Mio! Naravno! Niko nije zabranio! Bebice, da li ona, izvinjaču, da li ona tebe namazan optužuje da ti gledaš Miljanu, zato što ona sve to radi? Ali ona to non stop prebacuje, ona meni non stop prebacuje to! A da li to namazano radi zato što ona gleda? Ja znam, ovdje ne, upućani ne vidi. Nije to namazano. Čekaj. Nije to namazano. Ovdje postoje dva para takva. Jedan je Šajm, jedan su Šajm i ona drugi je bebica. Svi ovi koji, evo sad kaže Milici, Terza i Milica se posvađali, evo nisu zajedno. Ljudi, vi se posvađate u emisiji. Jebete majku, malte ne jedno. Kako se emisija ovo završi? Ej, čao, što bilo? O čemu se radi? Ona ne pravi, ona nije namazana. Mislim, ajde, neki jeste, ako im je to kvalitet da im sa 20 godina mi stariji kažemo baš si namazani da se oduševe, onda evo im namazani. Vrlo pohvalno. A pošto si ovo rekao, neposredno pre ovog snimka, ja se zezam i kažem Teodori, ne znajući da će ovo da bude... A znači interesujete, evo sad... Ja kažem da, a ona da slušaj. Sama, jesi normalna ti, druže? Nenade, ja da sam namazana, ja bih rekla ono... Nije namazana! Nego je kvarna! Daj bre, molim te! Popila si, popila moj kurac, tri piva! E, nemoj da glumiš sad ljudom! Majmo na teču da ih kumaš ručak! Daj bre! Šta si sad ljudom? To ćemo da vidimo! Šta si ljudom? Ili uradi nešto kompletno i opravo prašta! Šta sam znao? Znaš ovo! Stani, šta sam znao? Da je Terza rekao, ne da ona rekla laž! Šta sam ovo znao? Ja sam njemu rekla laž! Samo nije znao sam rekla lažeš! Dovoljno! Sve ostalo znao. Ja sam do njemu rekla, ne znam što je glumio. Minuta, ja kažem, to je najbitnije. Ja kažem, nešto je bila tema na početku emisije, ja izmislim, naravno, kako su Miljana i Darijan pred 10 dana imali seks u ovom toaletu i da smo bebice i ja videli to i ušli. Ona meni kaže, on stvarno gleda to. Ja kažem, da, da. Ona kao, Ivane, reci mi ozbiljno, sad ću haos da napravim. A znaš šta pojenta? Ja kažem, pa jeste, jeste. E, nije ona namazana, to je kvarno. Jer ona pravi te akcije, on kao, ma nije čut, Ivane, nemoj da je ložiš, bit će mi haos. Ona tebi to radi, pet puta gore, druže. To ne znaju ovdje ljudi. Ma moraš, evo ti, sljedeći put kad ja izmislim tako nešto, ti kažeš, da, jesam, i? Evo, gledaj se. Bebice uvek govore da je Miljana u seksu najbolja osoba. Sad te boli kura, što ja radim kad ona tebi radi pet puta gore? Ili se posvađajte ko ljudi, pa nemojte pet dana da pričate, pa onda porozgovarajte, pa se pomirite. A ne posle emisije, druže. Niko da se ništa desilo nije jedno. Da sve ovo se dešava između Teodore i Gačića. I da ona... Pa njemo iza leđa, on to zna i spava s njom, leži, sve je normalno. Ne, on ju tamo drži. Kresiću, ove sezone žene ne da ponižavaju muškarce, nego ih ubijaju, dupe im po meni. Pa normalno. Ovaj debeli sad ustaje, ustaje i kao njoj skreće pažnju, kao i kaže on je ljud. On uopšte nije ljud. On bi prešao da ona stava sa Gačićem. Ali, znaš šta je poenta? Sad malo pre ste to rekli baš. Kao ljud je on kao. Slušaj šta je poenta, neko je rekao plaši se da gosti. Evo šta se dešava. Ona neće njega ostaviti. Zašto? Kaže Gačić, svako ide na rampi. Zato što iz cijela ove priče, ona vrlo dobro zna da je ona više kriva nego on. I kada bi ona njega ostavila, ili neka druga slična devojka, i smuvala se sa drugim, a to neće uraditi, jer hoće da ispadne, da ispadnu bolje. A za njega su sigurni, i za njemu slične, da on kod druge neće otići. On nikoga ne ostavlja. I onda kad se to spoji,
on zbog toga nju nikada neće ostaviti, a ni ona njega, bar ne ovdje. Vrlo prosto. Tako je. I svaki put kad mu uradi, samo se pojačava. Samo kaže, opo, ovo, onda se sigeriše. Vrlo jasno. Ako budeš teo. Ona nije tvoja. Da. Uvek će da ti nabija na nos. Ja odlučujem šta će da bude, vi se ne pitate ništa. Sledeći put kad ti kaže nešto što gledaš u Miljanu, ka šta te boli kura što gledam u Miljanu, budalo jedna bre. Gde sve je Bebićega? Pa, to jeste... Odajte majko, to je, to si u pravu. Zatvoreno oko. Ali mora jednom na tome da se, moraš da završiš to. Ili završiš vezu, ili lupiš šakom u sto, uslovno rečeno. Ajde čujemo i Lady B. Tiše. Pa, Milane... Šta kažeš, nemaš mira, svađa ja se... Ja kažem, ja nemam stalo Nemanja razlog? Pa, ne znam da li je stalno on razlog, ali eto, ja sam imala prilike da vidim koliko se ona na njega istresla tu kada su jeli i on nije mogao da oljušti neko jaje i ona je uzela, počela se dera na njega da galami i onda je ona uzela to jaje i nije mogla da ga oljušti i onda kao izvini. Mislim, stvarno, ali ne, ozbiljno, ima nenormalne reakcije i ovo je katastrofa i ona sama to zna i meni Nenad nije jasan, ona mi je jasna ovdje. Što se nje tiče, ona je svjesna da može da uradi bilo šta, on će da je pređe preko svega toga, zato ona tako i funkcioniše. Ma ti bi joj prešao, ne rade na tvoje oči da ti nešto uradi, ti bi joj prešao. Ti si meni Teodora ovdje jasna, on mi nije jasan. Nenormalno mi funkcioniše, šta sebi dopušta, koliko sebe ponižava u ovom odnosu, meni ovo katastrofa. A ovo dobro, prema njoj ovako je drži. Milane, ja ne znam šta bi... Ja bi na njegovom mjestu samo pokušao da bude malo surovija prema njoj. Ti njoj previše dopuštaš, brate. Užas, užas. Kaže on njoj, bež, šta si rekao? Stani tu! I on stane. Dejoj, kaže. Nemoj ti meni stane i kao ide za njom. Nemoj. Oni mene znači jutro probude sa nekom raspravom. Nemoj ti meni, kao trči za njom. Njima svaka čast kako oni funkcioniš, uopšte kako su zajedno. Vi ležete sa svađom, budite se sa svađom. Užas. Ajdemo sljedeći video, klip dok imamo vremena, Bože me, prosti.